svima Supreme Nexus ovde, gde ste ljudi, gde ste junaci, gledate vašeg omiljenog League of Legends youtubera, a i jedinog, realno. Šta radimo danas? Nova meta, nova avantura, dugo sam razmišljao da li da vam ovo pokažem ili ne, pošto je ovo strogo čuvana tajna i ovo stvari, ja čak ne bi ni trebao da vam pokazujem jer je toliko dobro da je bolesno koliko je dobro i možda je bolje da sam čuvao kao tajnu, jer kad sam ja napravio onaj video Zix, AD, Carry, svi živi su počeli da igraju to i u sledećem patchu već je da nerfuju, a mogo sam da nagrindam ilo, da budem challenger, osvojim jaknu, prodam za 1000 evra i živim ko kralj naredne godine, ništa ne moram da radim. Ali eto, šta da vam kažem, nisam toliko sebičan, pokazat ću vam još jednu novu foru i ponovo sa bot lane-a, u pitanju je Malzahar support, verovali ili ne. Da, da, dobro ste čuli, Malzahar support, ni manje, ni više, ni više, ni manje. Šta radi Malzahar support? Pa ništa posebno, ima puno damage-a, ne mora da prilazi. Ima puno crowd kontrola, silence. I ima ove pauke koji su jako dosadni, znači smaraju kao svrab su. Kao kad te svrbi dupe, a ono kad počneš malo pa ti smrdi ruka posle. I onda da li da češeš ili da ne češeš. I onda je bolje ništa da ne diraš. Takav i Malzahar, znači ako ga počešeš smrdeće ti ruka, tako da bolje ga ne diraš. Ajde da vidimo šta se tu radi, valjda će imati sreće, valjda će ovaj džin biti neki normalan pitom lik, fin, koji dobro igra. Imamo Soraku, znači da ovde od ubistva nema ništa u ovom lane-u, možemo samo da ih gledamo i da plačemo. Ali ovako, bacite poneke, vidite kako ja imam ovaj, a uzu sam pogrešan spell, nema veze, ovo sam omašio, nema veze, treba sam uzeti je, ali nisam uzu, nije ni bitno. Ovo se farma, ja ću malo bacim ovako, promašim, šta ima veze, dva put bacimo spell, nemamo pola mane, koji će nam mana, ko još vidio su pola da baca spellove i manu. Nije strašno, ništa ako on ubija, ja dobijam gold po gold. Sad bi trebao ove stakove da koristim, ali jednostavno ako bacimo još jednom, ode mi sva mana. Tako da ćemo da uzemo ovo. Malo manje košta i nadaćemo se da će neko biti dovoljno glup. Da uleti u zamku. Au, ova me je ugazila sad. Bacio sam čak i na minjona. E, ništa, možda pode na nju, ali neće. Pucaj, džine, pucaj. Ovo je nešto pinguje. Kao, oprez, oprez, nemam word. Oprez, oprez. Danger, danger, evo ispucao sam jedan stack, bravo za mene. Biće veliki junak. On bi trebao da baci jedan wardić vam, ali neće. Ward, please. Raj se nešto vamo ljuti, šta radi, ne znam. Uglavnom, vidite kako ove pahulje idu oko mene, led smrzlo i napolju ponovo pada sneg, zima je, ladno. Malzahar to oseti. I jednostavno... Tako se i ponaša. Sad mi je prokovalo ovaj pas i mogu sam možda da... U, oboje sam pogodio! O, kakav sam ja car. Ne, ja već postajem veliki pajstor Malzahar. Fore da ispamujete ova govna i da bacite ovaj dot na njega i oni će ga vijati do smrti. I onda AD carry ne može da se farma. Međutim, pošto oni imaju stvarno Soraku, ja bi samo crkavao tamo jer bi ova nahilovala sav damage i onda je malo beskorisno. Tako da bi možda igrao agresivnije, ali stvarno pošto ima Soraku, a uopšte ne troši manu, malo mi je glupavo i onda neću. Tako da ću samo da se sprdam ovog zjeba. Ovako, malo bacimo. Vidite, oni sad jure, tamo oni je biju, ali će Soraka sve da nahila, išao. Išao oni tamo mlate, udaraju, biju, i ovi oteraju, ovi Soraka dođe i nahila, i to je malo smor. Da smo imali neki bolji lane, bilo bi ovde puno killova, ali šta da se radi. Vidite, sad ja nemam ni golda, ne mogu i ovom malo da prokujem malo češće, ali šta da se radi. Šta da se radi, ne stradi. Ja hoću da je pogodim ovim dotom, i evo pogodio sam i sad ona pljucka i dobio sam 3 staka, koji sam ja bok. I to je to, i sad nadamo se, ničemu se ne nadamo, čekamo dalje. Čekamo neka bolja vremena, neke bolje dane, ali moj AD carry se farma. Za razliku od njeno koji se isto farma. Tako da, na topu je en trade, samo što je njihov jungler dobio assist. Šta maksovati, pa ovo bi bilo možda pametno, ali ja ću maksovati ovo ipak. Jer nema tu neke velike sreće. Samo da mi ne dođe neko vamo iz džungle, idem da bacim... Čekaj, ovo priđe da se farmo i onda ja pogodim i bude nam super. I puknemo 80% health, ali jednom se živi, šta sad? E, idem da pokupim ovu biljku. Biljku hilošderku, maže. Njam, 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 njam. Vratio sam se, jači nego ikad. Mogao bi čak možda prvom da gankujem mid. A ovaj ispušao. A ne, ja mogu ništa. Jel njegu mogu pomoći? Zede, go, zede, go, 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 zede, go. Jel, mogu njega?
Mogu, mogu. A, ode ghost, cigane. Ode ghost, cigane moj. Cigane moj, sviraj mi ti. Nema ništa. Dobro, bar sam ga natero. Rise, rise, rip, flash, rip, gho, st. Tako da ovaj zec će sad moći laganini da uzme kill, osim ako moj džine umre. Nemoj džine da umre, brate, nemoj. Nemoj džine, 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 džine. Otpale ti sline, džine, džine. Ajdemo dalje. Kupim ja jedan ward, onaj, onaj. A, može, ajde, bit ću pravi support, budite support, kupite ward. Čak se i rimuje, znači da je istin. Nemoj da umreš, džine, nemoj džine, nemoj. Stižem, tu sam, ne vri ništa, sve će biti cool, pokupit ćeš sve minjone. Tu je li slina, ne boj se, samo polako, hrabro. Oj, džine, džine, ispale ti sline. Li sline, gde si? Oooo, mala puca, dobro. Sad li slina, ako dođe i bude dobar. Idi okolo, slino. To slino, naša je, to slino! Naša je slino! Naša je, naša! To, ja sam slain ova enemija. Da, niko drugi do ja, niko. Vidite šta rade ovi moji pipci mali, idu, gađaju, nema tu. Ne možeš ti tu ništa, brate, da uradiš. To malo šta možeš, oni jedu i mazakar support i uzo prvi kill. Možda uzmi i drugi, ne možda uzmi i drugi. Ne može, Ryza će me pojesti. Dobar i mu je teleport bio, moram da priznam. Jako me je zajebo ovde kad je otišao. Pobjegao bio sam, morao bjegao vam u žbun, ali slina, vidite, nismo se pobijet sa mnom. Oj, nema mane. Zed je tu nas ispalio. Nisam imao ni čizme, ali dobro, pazi, jedan i jedan za supporta, to je skroz cool. Plus što će Zed sad verovatno uzeti ubistvo. Mada možda bi veća valjda bila da ispušamo mid, ali dobro, šta se radi. Nije svaki dan badnji dan. Čekaj, idi dole, eto, evo ga Zede, ajmo Zede! Ubiće ga Gromp! Grompe! Grompe, Gromp neće da igra za naš tim, ja, usro si Grompe. Ladno je trebao jednom Gromp da ga udari, beži nazad, stisni B. Stisni B. O, vidi ovog, da li idem ili da ne idem? Blind Marlon, možda je blind pa ću. Evo, nemam, idu s mojim carry-om, ajde. Ja sam malo zaostao level, ja sam support, meni isto toleriš. Te ovdje ispušujemo mi, pošto su oni tukli tamo. Aha, jel ćeš smeti sa mnom na kalgu, a? Češ smeti sa mnom da se pobiješ, da li ćeš smeti? O, smela je, dobro. A, za to vreme moj, ovdje carry se farma? Mhm, oho. Da stavimo ovo ovdje čisto, da omogućimo gank. No wards bot. E tako. Sad je omogućen gank. Nemam ni jedan potion, lada nisam kupio, ispao sam pglu. Ispao sam vrlo pglu. Nemojte da radite ovo kao support, uvijek imajte potion. Mada moj džin se farma i sve ku... Ne džine, jao bre! Puknije, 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 brađi. I oba je nahilovala, kao da je nikad nisi ni udara. Neko je umro, naš je umro, a bre. Upadne u zamku moja. Ne, upadne u njenu zamku. A ne, nije pamet. Not smart. Sad dobijem po 15 golda ako triggerujem. Ili ih biju? Voga mi, tukli su je lepo. Lepo su je tukli. Šteta što ja. Nemam potion da se malo nahilam, ovaj nema više mane. Možda bi trebali da se recallujemo. Ali probat ćemo još nešto, ne može ova heal, već gdje što healuje, mati mila. Sad ja imam multi i ako jedna malo izađe više nego što treba, to je smrt za nju. Smrt za nju, smrt, ali neće da izađe ni jedna. Ne možemo se tući s jednom, da li ja nju udaram? Ajde, ova nema, ne, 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 ne. A daj, nije mogu da izblokira, da me zezaš. Mada i on će da umre, brate, ovaj teleportovao dvojicu. Ovo je dobar gank bio, brate, dobar stvarno gank. Neću da lažem, dobar je bio. Dobar, dobar, da li kupim ovo, jel, ma iste mi je, ovo je bilo iz toga.
Da. Dobar gang bio, bret. A ovaj ne znam što ne pušuje mid, on dođi kad mi pocrkamo. Jedan mrtav. Sad će i drugi. Silence, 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 bravo, bravo. Ne, ne znam kada, dobro, ne pravi damage više. Jednog sam ubio. Znači, nije mi mogao ništa, rasturio sam ga od batina, ali ovaj drugi mi je nekako pobegao. 2-2, za suporta nije loše, pazi, bitno je samo da idu goldi. Samo nek idu, samo nek se gomilaju, samo nek se rola. Evo, i ovog smo malo kupili, idem sad da mi da pušam, brate, ovaj lik nije napravio nula damage za turetu. Ovaj više treba da sruši turet na midu, majke mi. Ovaj treba se pazi sad. Treba da dođe nam i da ispušujemo i da probamo neko zmaja da čizujemo ili tako nešto. Naprimo cheesecake. Ajde Zene, Bog ti dao zdravlja, udi malo turet. Opa, skino je helta! Ja se još usreku, šta je ovo? Pa to je onda su... Opa! Opa! Idemo sad da ih nađemo. Pa idemo na top, ja te još bolje. Idem i ja sa zedom, brate. Dobit ću možda i ulti uskoro. To ga tamo razbi, oj, idiote. Idiot. On ode sad tamo negde okolo naokolo, čekaj, čekaj. Please wait, please wait. Sad to tvoja je, nema šta. Možda i moja, brate, šta se radi. Nije bitno čija je, bitno da je neko uzme. I sad ćemo ovo malo, ja to i tako stopiram. Moje i ruše, njam, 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 njam. Jedite, jedite. Tako, ture će da padne. Puštencija, dva tureta za dva minuta, izgubimo jedan, uzmemo dva, može, izgubili smo i oni tamo, ali šta da se radi. I sad kad smo uzeli turet, imam jednu gol, da odem nazad, lepo kupim onaj slow item, istračim iz mid lane-a, slowujem obojicu, ovih pobiju, ja dobijem asistove, tako se igra support, gledajte sad. Gledajte sad kad izletim kao vetar, kupit ću jedan ward, ajde ne budem sebičan, misit ću na svoj tim. Nisam kupio ward, neće mi se kupio, igra želi da vi ne kupujete wardove u stvari. To je Riotova taktika, oni žele da u sezoni 15 izbace wardove. I oni su već sad počeli prvo da vam daju besplatno wardove, da vi maksimalno odustanete od njihovog kupovanja, da bi tamo za još 8 sezona totalno izbacili wardove i nikad ih više ne upotrebljavali. Ajde, ajde, imam ulti, ajde! Ja mogu da ga ubijem što je fora, brate, sam, niko mi ne treba. Što je fora, sam, niko mi ne treba, ali nema neko da napravi damage-a. A mogu da ga uvati, brate, tako da mu pokažem ko je gazda, da mu neće biti dobro. Ovu pogodim, opasan je. Ova kao tu da healuje, ona će da ga healuje. Ona, e. Gine, samo polako, slabojno, samo lagano. Ti se farmaj, ništa se ne brini, ja ću da vardujem vamo, oni su uzeli zmaja, tako da bi malo vardi usles. Aj stavit ću ovaj smrdljivi, ovaj, smrdljivi vard. Ne u našu džunglu! Što pucaš, vao mati mio, zašto pucaš u našu džunglu, pucaj u njihovu, brate. Aha, ne, oni, Dinajevo mi je 15 golda. Jel' ona svesna da ako ja priđem da ću ju ubiti? A, svesna je! O, drž ga! O, drž ga! Drž ga, drž ga, prž ga! Jao, ne, nisam bacio. Ja ne znam s koje strane da prođem. Ao, brate, ne mogu da prođem. Ja sam bacio ulti, ne znam kako, nekako sam skočio i level upio sam u tastaturu. Ovo je najveći fail u istoriji Malzahal support, ali to i nije bitno, ja sam 3-3 ljudi. To je totalno nebitno. Razi, to se flashao kad je, ali možda ga spase Pention, a?
Neće pobeći 100%. Ovo smo mogli tako da dobijemo i ovi su dajovali i ja sam se, ono, umro sam ko idiot, tako da. A spasi ga Pentione. Još jedan Q, brate. Nemaš healo, evo. Lol gg. Već smo na gg. Živote, lizalicu. Da su mi dobro ove čizme, nisu realno, bolje su mi one, ove su mi bolje. Ja sam support. Sad idem i da bacim var daleko i duboko. Support. Jako sam failovo ulti, to mi je problem. Ona, a čekaj, ko je stisnuo ono govno? Ja nisam stisnuo to, neko iz mog tima je stisnuo i onda je mene bacilo. I onda sam ja zato usro u stvari. Triggerovo sam ulti. Neko me zajebo, neko je kliknuo na logovno. Ajde brate, tu smo. Viš ti koliko ja nju kidam helta, brate. Samo još nisam ovaj glavni spell bacio, da sam i glavni spell bacio. O, pa ovaj je roknuo, o, pa nema, rip in peace. Ja imam ulti sad, znači možemo nekog ubiti 200%. Evo malo neki jede. Pa malo neki silence-uje. Samo se ovi nuseru, brate, hoću raj zaduvati. Ne mogu ga uvatiti, neće da izađe. A i ovi se ne bi potukli. Šta mi je činiti? Duvatim Soraku? Ne vredi ovaj healer, begam, otve utekao, tu ću ja. Begam. Ovaj se fino portuje, ali ja ne bi smeo ovde da dođe. Moram okolo. Tu sam zede, čak ako neko priđe ispod tureta, brate, rokamo ga, ja imam čak i ulti. Au, ne! Pobegla mi je. Ne mogu sad da ultam. A ne može, ne zna niko da mi stvori priliku da uleti prvi da ja mogu da ga ultam. Oni mislim da ne znaju šta je moj ulti, brate. Ne zna niko mrtvu priliku da mi stvori, brate. To je kod ljudi ne znaju da igri. Znaš kako je Mazahar support jak, brate. Ja mogu iz svakog fajta da izvojim jednog i da ga ubijem odmah, brate. Znači, laganini, laganini. Al ne, što bi oni to radili? Ja se nahilom pa probamo opet. Dogod imam ulti, sve full, sve cool, svaki fight dobijamo. Izvući ja ovu partiju na svojim plećima, ništa vi nabrinite. Vidjet ćete vi da je Malza support totalno legit strategija. I sad umjesto da su ubili ovog miniona, oni su ga ostavili da vi sruše turret. Ja čak imam i flash i ulti, ali ne znam koliko će oni nuleti. Ova igra Trundle tanka, pa nije baš sigurno. I ovo je loj, ne znam koliko pameta da ubijem, ali aj probat ću. Da radimo osranje, a? A nem wardova. Pa ovi rade to sranje. Ajde, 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 roka je! Ne, neće se flashuje, šta je ovo, kakvi su ogovana su mi nabacali. Daj, malo ću supportam ovim, ajde. Ne pogoditi nekoga. Vidi, nisu bili loji, brate, ovaj lik nije udario ni dva put. Ajde ostaću, ovdje se pokajati, garant. Grnu ću se pokajati. Neće da urade ni zmaja, brate. Aj tu sam i ja, ajde. Dobro, dobili smo jedan kill iz Maja, brate, i sad će ovi da nam umre, ili idiot.
ali je biju, nisu je ubili. Ovi ljudi su nenormalni, ovo je lovilo, pravi lovilo, gledaj ovo. Opa, kaki sa igrači. Na kraju su još i dobro uradili, gledaj. Morat ja da i vadem izgovara. Ubio govno da me ne vide. A ne može bi njega, on je tank. Ryza, samo duvati multi, brate, i to je to. Ja s njemu dobro skino, brate. Ma samo jednog duvatim, brate, a Zed skoči. A nema Pentiona, opet on split pušu, ali boli ga u... Idemo Pentiona, ovde dođe, ovde. Tu, sad će neko ti uđe. Ulazi neko 100%. Ao, kako pobeže pre, opa, nije bolego. Ajde roknem moj turret, možemo ja mislim. Malo silence. Samo, ne, priđite konji, konji! Zašto bežite, jao, brate, turret 2 healtha ima, nisam ulti ispio uspodu ispucam. Ovo je pobego lik, ladno, brate. Ja ne sam više da engage-ujem, ovde se niko ne bori, brate, ne sam, moram prestati. Mislim da je to moja greška, ja trudim se da engage-ujem, da uvatim nekog da ga ubijem, ali oni ne kontaju, brate. Oni ne kontaju da će neko umreti kad ja kliknem na ulti. I sad će ovaj se bije 1 na 5, a. Ovo je moja greška, ne mogu da krivim njih, ovo sam ja usro. Izazvao sam fight, a oni nisu za fight. Oni su samo za smrt. Ali sad će biti bolje, moram Ryza da uvatim, brate. Au, flashovala se. To! Ne znam da li bacam ulti, brate, na nju. Bravo, jesmo je ubili, jesmo. Pa nema moj ulti krlja, brate, koga god se uvati, sam da nekog uvatim, brate. Mi glupo da vatam tankove mrtve. Evo ga ovaj ponovo. Sa 10 IQ potezima. Aj, probat ćemo, pomognemo. To, bori se. Bori se konju! Aaaa, majko mila, uzraću se, ova split pušu, šta radi? Au. Moram dobiti još jedan kill, izgledam loše ovako, moram biti na nuli. Mislim ga silence-o. Neću umreti 100%, umre, car. Branite me. Ove čizme su cool jako ako kad potrčim. Dobro je, ovo je fino ispalo skroz, čak smo napravili dosta štete na ovom turretu. Zedo, nemoj da umreš. Dobro, nije umro. E, treći item, ovo, slova treba uvek, uvek treba slova. I healtha ti daje i svega što je dobro za mlade malzahare. Ako si mlad i ako si još malzahar, uvek ti treba ovoga. Ne, brini se, Zede! A kako vam ovako brz, brate, ovdje po ovom kurcu. Ja jedan da sam ukrali ulti, mi bi gubili, brate, na strojica. Odvali bi ga od života. Evo malo sam i njega, kvrcno. Ovaj bije Soraku, ako ubije Soraku, to... Ju, šta me, čime me udari? Ne ubi ga, brate. Puhni je, ubiću je ja, brate. Ja nisam je ubio. Sranje. Aj, bolje nek sam se žrtavao. Šta da mi je dobio lik, brate, 300 golda. I ja sam dobio puno. 3-5 sam, 3, moram više asistova da dobijem, ali nemoj kad sam ja glavniji ovde u fajtu, brate.
Čovek što split pušu. Njega nikako ne mogu duoti multi, on se nekako stalno izmigolji, brate, lik. Stalno ima dva tanka oko sebe, brate, jako je teško. U ovaj lep ulti. U ovaj usran lep ulti. Evo, stižu ga, dobro je. Ako ga ne stignu, bravo, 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 bravo. Turet, odbranimo i rokamo zmaja, može. Može, stiže mi ja, može, imaću i ulti, može. Ja će ovi barone da radi. Nemam toliki vision, brate. A ne mogu, a može, mogu barone. A ne mogu. Ne mogu da je stignem, brate, prebrzo je. Ajmo zmaj, je. Sad ću ja malo da povardujem tuda. Udri ga, brate, šta gledaš? Ili ga šutno dobro? Jeste, kako je moj ulti pa kida ovde. To, ju kako kidam brate, kad ubijemo tanka jednog, pa mi smo... I log, ne mogu da silencujem lika što je najgore brate od svega. Znači ne mogu da ga pobedim, pogodim mrtvim skillom. Znači samo mrtvim skillom jednom da ga pogodim brate dobije silence i onda je naš. Ne mogu, uzmigulji se neko uvek. Ljigav je. Ljigav, Ryze! Jako ljigav. Ali dobro, padaju turej, to je bitno. Evo ga, pogodio sam ga jednom, a viš šta mi je skinuo healtha, begam nazad. Uzeli smo drugog zmaja, što je vrlo bitno za naš tim, jer nismo imali dva zmaja, imali smo jednog zmaja. A kad imate dva zmaja, to vam je mnogo, mnogo bolje nego da imate jednog zmaja. Niste u stvari bili ni svesni da je to maltene duplo jači efekat. Pogotovo kad je drugi zmaj, vatreni zmaj. On bljuje vatru, znate. Zašto ja nisam mogu da kupim item, pa da nisam bio u shop, logično. Šta ćemo sad uradimo? Pa idemo pušujemo mid kao i svi standardni low elo igrači. Ovo je umro lik, on je za sirikolo i svaki put ga uvate. Svaki put ga uvati neko. Ja sad imam ulti i mogu da vatam ovu ciganku, ali mi nije baš najpametnije jer nemamo damage. AD carry ne pravi damage u sezoni 7. On samo flame-uje. Damage na chatu. Ovo je Varda. E, ovo je lepa biljka. Lepa biljka, lepa. Jesmo svi tu? 3, 4... Jedan mrtav, 5, svi smo tu. Ne, njihov jedan mrtav nije, ovo moramo sve štekao. AD carry nije tu, sad kad bi nekog uvatio. AD carry mi je stigo. Ovo ne znam što maksujem, ovo mi je glupavo, bolje sam maksovao ovo. Evo ga ovaj. Ne napravi ništa damage-a, brate, lik. Ništa damage-a ne napravi. Ja više ne mogu... Moram malo da i flame-a. A ovaj Pentium stvarno ima IQ 10, brate. On će da poukuje tim sa Trundlom, ej. Ovaj mu baci jednom pilar, neće pobići u životu. U životu ne može da pobegne. Nekad je lepo malo da se ispucate na chatu, jer to je zdravo. Ako sve držite u sebi, onda vas udari kasnije, onda vam se javi tamo ako budete imali 50 godina. Je li pobijela ova moja govna? Jeste. Onda vam se javi kad imate 50 godina, to nije dobro za zdravlje.
Ja sam ga ubio, ali ja ne mogu, brate, sve da uradi, moraš, Đine, i ti nešto. Đine, verujem u tebe, možeš, Đine. Ne bežati, fajtati se, udarati, to, to, sad Q. Jao, Đine, bre, ja, mogo si, Đine, vi se ga bio ova govna, jao, Đine. Ali aj, dobro, dobro je ispalo, okej, okej, cool, cool. Dobro je ispalo. Ode mi turet, ali ne veze, dobro je ispalo. Samo što su oni koji uz barona. Baron, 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 baron. No surrender, baron. Ma, oni su uzeli garant. Enemy team, pa da, a ovo će nam malo se obiti u glavu sad kad rokaju, kad budu rokali inhibitoli. Mazahar support radi, ljudi, znači Mazahar support je super kad imate samo normalan tim koji skonta da kad vi bacite ulti neko će da umre i stoji iza vas, znači morate da se igra oko Malzahara. Mora da igra da se vrti oko Malzahara, mora Malzahar da bude taj koji će da odvoji nekog i svi da pucaju u njega i onda ga ubiju. I to je to. Jer ovde nema ko da odvoji, Lee Sin će sigurno da uradi neki insek, oće garant, kog će da nam šutne Trundle da nas pobija sve. Može da ode da šutne Ryze, da ga je uotim ulti, to bi mu bio potez karijere, brate. Ja mislim da u životu ne bi bilo boljeg poteza koji je ovaj Lee Sin uradio, ali ne. I onda G-Sin malo, ovaj Jin malo pljucka od nazad, Pantheon skoči, stanuje ga da ne pobegne posao, ali ne, Pantheon ide prvi da baci koplje u facu. Evo ga, viš, sad će da im baci koplje u facu. Ovo baci odobi assist, čisto i mi damo nešto šta tražimo. Nemojte, nemojte, nemojte. Dođi nju, možemo da ubijemo, dođi. Niko nije došao. Da sam je bacio ulti, naš četvoro bi je ubila, brate. Ovaj sad AFK opet. Da. Htio se da se recalluje pa da ga uvati. Ne, stvarno je AFK. Ladno li ga otišao FK, brate, boli ga, na sred lane. Ti neko da nam dođe? Aj dajvoj, brate. Što si je šuto iz tureta? WTF, OMG, LOL. Bio mi je uključen kaps, ja sam ga isključio ladno. Sad mi je isključen, dobro. Ladno se teleportovao. Vidio? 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 Ništa mu, brate, vid preživio fontanu. Ju. Ova je partija iskreno jako dobra i stvari pokazuje jako velike greške koje ljudi čine. Jer ne shvataju potencijal svog tima. Znači, ne shvataju koji su im uslovi za pobedu. Mi smo ovdje imali jasne uslove za pobedu, to je da Pantheon ima više IQ od 10. Da Lee Sin... Da, a igra je čak ok Lee Sin, ne mogu da se požalim nešto. Već samo da čekaju i da čekaju koga će da ulta, brate, da ga roknu i to je to, ali ne, Pantheon je morao da umre. Lee Sin ode tamo radi neke gluposti, nikad ništa nije pametno radio, nije ni nešto puno usro i to je to. Znači, to su bili savršeni uslovi za našu pobedu, znači da ja nekog zveknem i to je to, ali jednostavno to se nije nikad dogodilo. Sam dobio fragment, nisam pobedio, nisam fragment ni dobio. Tako da hoću samo da vam pokažem koliki je ko damage pravio. Jer ovo je u stvari jako bitno često u LoL-u. I ovo u stvari pokazuje ko je kakav bio. Znači idemo na Advanced Details, ići ćemo na grafik i ići ćemo Total Damage Dealt. Ali ne Total Damage nego True Damage to Champions, ne Total Damage to Champions. E, gde pronalazimo jednu jako poražavajuću statistiku koja kaže da sam ja napravio više damage-a od Zeda koji je bio naš moćni midlaner. Više čak i od našeg džunglera, skoro kao naš propali top laner koji se vazda tuko i tek nešto manji od našeg AD carry-a. Što će dalje reći da sam ja drugi čak u njihovom timu, pored ove Caitlyn koja je krljala i ovog Ryze-a koju uništavala. Znači ja sam napravio više damage-a, dragi prijatelji, od njihovog mid lanera koji je bio toliko nafidan da nama nije bilo dobro i neće nam biti dobro ni 2 sata posle ove partije. Što je jasan dokaz i prikaz da Malzahar support u ovoj partiji uopšte nije bio problem, nego je bio rešenje. Ali naši ljudi, jednostavno, to jest moji saigrači, nisu znali da ga upotrebe i da dođu do pobede. Nisu bili dovoljno, nisu dovoljno verovali srce u kartama i nisu dovoljno high elo da bi im se to ukazalo. I toliko. Probajte Malzahar supporta, nećete zažaliti, uzmete onaj masteri koji dobijate gold, da sve ostalo pucite kao da igrate mage-a. Toliko za ovaj put. Ja vam se zahvaljujem, vidimo se uskoro i budite dobri. Ćao!